što ću da se legne, se me pomena. Jesam je lepo zamola. Mirjana, molim te, nemoj ja da pljuješ. Ja sam je zamolila. Ja sam ništa zamolila. Jesam je 20 puta je danas tu pljunula. Znači, nije joj bilo dosta što je sve ovo ovde ispljuvala. Pogledaj ti šlajma na sve strane. Pa gde sam ja došla da živim? U Štenaru? I sam došla u Štenaru da živim. Ja sam skoro poludila, malo je falilo da ne... Stara, ma falilo mi malo da ne uzem. Pa šta ću ja za nužno neko da perem to ovde? Ja meni ovo više ne... Pa pun mi je kurac više Mirjane i svega oko Mirjane. Ne, ne treba ovo, ne treba, ona ima zdravstvenih problema. Da li se mene ikad pitalo kojih ja problema imam? Pitali se neko za moj zdravstveni problem u 48 godina? Što mi nabila 180, pritisak sa 105? Sam je molila ko dete danas, sam je molila pre sat vremena, nemoj da pljuješ tu. Gazi se, unosi se u kuću. Pogledaj, ona je namerno došla i ispljuvala sve ostalo. Ona je namerno, pogledaj ti našta liči ovo ovde ispljuvano. Stefanija, kaže ona pljunula. Još ne zamoli nekad, ne da kažem Mirjana, ne pluce, nego zamoli nje, pljune i ide pljuni drugi put. Ja je, brate, gurnem tamo, nek se ne, makne. To je to. Lepo sam joj rekla, imaš WC šolju, imaš ova bo pljuni, pljusi za sobom. Ona je 20 puta danas tu došla i pljunula po toj travi. Ma Zorice, čujem ja 2 sata što ona priča. Ja 2 sata ne spavam zbog pa nije ja. Nije, ona se dere, ne možemo spavati. Nije, evo jerzina spava tamo. GP, klan neradnika. Da, nemo... Ma boli me kurac, i za klan, priča, i za kurac. Ma neću tuđa govna da gledam ovde, bre. To se radi namjerno. Pa taj, sad ću da se poserem ovde, sad ću se poserem na krevet. Krevet, baš to. Pa jebeš mi mater moju ako ne uradim. Jebo me mrtvi otac.